Da, stvarno, novi serijal naša da će biti, vi birate, a mi idemo tu s nama Aleksandar. Naravno, ljudi, i danas igramo kao što vidite LOL i... Uzeli su mi džangler, kad sam bila master Leo iz Alvacije, prvi put bi igrao, a zato sam uzeli Sivir koji sam igrao par puta, džangler, pogledam da si nao iz Galadija Kerija, a on je uzeo Enicu i Rastu. Da. Ja sam na ovome, kako se zove. Joj, ne! Vidi protiv koga igram. Znači se podala malo s našim timom. Ja i Velena. Hvala jedan pola koja skin. Znači vidim da ima Riven, prvo, nama master izgleda za Carry, Abdullah. Znači, ne možemo igrati Abdullah. Onda Jackson na jungle and Zorijaca mid, Garen top i ja. I naravno njihov tim ide mid na mene. Moj Aleksandar. Ako njih se zove, imaju super timu koji je dobar skin. Imaju Kate Riven koji je još bolji skin. I sve je to lijepo, baš povijesti ja odnosno. On mene ubije dok... Jao, zašto nisam pomašio? Jao, ja ću kupiti. Što je bilo? Da, inače ljudi, da ne mislite da smo mi neki pro igrači. Ma ja sam sad već kako ću da igram, ja sam mijenio, vidio sam mijenio ovo. Šta? Zamijenio sam sve, ne, ne koristam me sve slučajno, jao. Šta si radio? Znate koji obično stoji, ja sam nešto radio na čakci stulu i sad sam zamijenio flash i heal. Dok se teo mislio da je to heal, evo ga heal, ja sam flashao. A jo. Još sad nešto pokušao sam da promenim slučajno kod svoj heal, sad mi se heal. Dačo inače prati ono gore. Da, prati. Ljudi, znači, ko bude imao najviše ovih, ja igram sa zatvorenim, ko bude, čiji komentar bude imao najviše lajkova, mi ćemo tog, kako se zove, da biramo čempiona. Naprimjer, da neki komentar ima 3 lajka, a drugi 5, naravno da ćemo uzeti onaj od 3. Šalim se, ljudi, naravno da ćemo uzeti onaj od 5, pošto tako je logično, znači ljudi više hoće top čempiona. Ili naprimjer... Ti. O moj Bože. Tek si 4. O, Timo je već nafidan. Nije ni ubio nikoga, već je nafidan. Takav čempion, bre. Ne. Koji beše od ovog malog glupana ulti? Joj, pečurke! SS. Jer to oni idu Dragona ili šta? What the fuck, like? Ja sam toliko pošto 3 za mene, ja ne sam. Ja se bekam. A ovo je debel od mastera, on i sam smijeta, bra. Dobro, za sada game proći će, it's okay. Master, please left, game, pošto ona je samo smijeta. A ti ne mogu, brate, ja ovo idem 2 na 1. Tamo. Stižem. Sad ti kao bekaj. Sad!
Ubi ga. Moj kill, bre. A da, on ima tu fucking moć. I Timo! O moj Bože, ako sad umrem. WTF, ovaj mi ukrade kill. Da, stvarno, on je ovako užasan. Tako da barem malo da ga pustim, a? I ovako je jadan, pa nek se malo nada. Pa dobro, znači nafido je, pa je dobio 2 kila, pa možemo da kažemo da se izvuku malo. Kako se zove, bravo, uništavate tower, gotov je. Bravo, prvo ste nešto dobro uradili, hvala Bogu. A ja ne mogu sam protiv time. Tek kad mi se za ovoliko sekundi... Ko je crko? Ozbiljno. Treba pomoći. A ne mogu. Timo bi me sad ubio da ja krenem da se... Vidi debila. Joj Morona, joj, mene mati. Ajde ubi ga, molim te. Tu bre! Bravo momci. Jednom smo dobro nešto odradili. Nema veze što sam crko, dobio sam kill. Mislim, nije ni to dobro, ali... barem sam nešto pomogao. Iskreno, ja sam ovdje i najviše uradio. Odvukao sam ovog jednog... Beži! Bravo! Bravo, dačo. Čekaj. Iskreno, ja sam ovdje dosta uradio. Gotova. Ubi ga, dobre. Nema veze, jesi dobio si jastenicu. Trebali smo ovdje Timu da ubijemo. Moj medveć. Ne! One. Moram da se bekam. Nisam ga ubio inače, da znaš. Je znaš? Fuck. Beži. A da, šta je Timo? Beži Timo tamo, bre, da te ne vidim. Ubiće ga. Ubi ga. A što sam ulto, jer će me ubiti? Brate, ovo ste odigrali tako perfektno. Me čuješ? Ne, Captain Tim, nemoj mi to raditi, liku. WTF, pa umrećeš svakako. Ali nije, bravo, ubio me je. Ali ne možeš protiv time kad te otruje. On svakako dobija duel. Mislim, ja sam vodio u ovom, kontaš me. Bukvalno sam imao više healtha od njega i onda baci onu glupavu pečurku i ja se udarim o nju. Joj. Sad. 3, 4, sad. Ja šta da radim kadi. I ukrade mi kill. Ubije sam. Ne mogu. Šta? A pogriješio sam dugme. Alo, medved. Znao sam, ali gdje je pošla? Neću da je jurim ili... Ja sad ti treba fleta. Ubiti te, već. Ko će koga ubit? Mislim da sam neki šaban koji ne zna da igra. Od mene. Zar ja uopšte ne fidam. Ne, master. Ajde. Sad ga, samo ga dokrajči. Umire, mora da umre. Nisam znao, da ovi drugi nisu došli, onda bi lakše. Izvini, dačo, izvini. Ti braniš šta? A ne, nema. Okej.
Ubije! Mene je ubio Timo. Ubije, molim te, to! Ubi Timu! Dok imaš mog medveda. Ubij ga, molim te. Tu! Bravo, Danilo! Ovo je taj potens. Koga? Nemo njega. Ne može on ništa bez svojih prijatelja. Imam. Sad. Jedno. Sačekaj, budala je. Budala. Na šta sam uradio? Koji je on konj? Da. Šta? Dobro, Gde? Dođi me. Izvini. Beži. A, došao je ovaj nazad. A, ne, koristio sam bez veze flash. Mogu sam ti pomoći, znaš, da ubiješ ovu. Bekaj se nekako, kako umeš Garani, znaš. Trebaš nam. Samo se bekaj nekako. Molim te se bekaj. Barem je AFK, barem ne fida. I ti se snima tebi još? Da. Meni se ne snima glas. I znaš? Ali kod tebe imamo glas. Šta? Pa sigurno, bravo. Bekaj se, molim te se bekaj, previše si OP sada. Bekaj se, samo se bekaj se. Na koga? Idemo na nju. Šta bre misle, ajde gubite se, svi se gubite, ajde gubi se. Šta misliš, ajde. Samo da me ovaj ne ubije. Izostignajte, tako ću vam. Ja nisam vidio. Likovi su nas pokosili. Ništa nisam vidio, samo frame dropu, onako najde. Svaka... Sad mi zapođe. Kako misliš da bude?